Fudbalere Omladinca smo zatekli na njihovom novom terenu u Novim Banovcima. U novu sezonu ulaze sa podmlađenim timom, a glavni adut im je mladi, ali dovoljno iskusni strateg Goran Stevanović, koji kaže da je ovo sezonska ekipa spoj mladih igrača i nekoliko iskusnih asova. Imamo tu par igrača koji su bili ovde, igrali standardno u Omladincu, pa onda igrali u prvoj ligi i u Radu, Kolubari i Budućnosti iz Dobanovaca. Oni su se sada vratili. Mislim da smo s njima, iako su mladi, dobili kvalitet, zato što su to igrači koji su igrali ovde standardno, igrali su čak i u prvoj ligi, tako da jednostavno neki splet tih okolnosti je da su ostali bez kluba. Ja sam uspeo da ih dovedem ovde, tako da mislim da što se tiče kvaliteta nećemo da budemo slabiji u odnosu na prošlu sezonu, a ambicija je uvek da budemo gore na vrhu, jer smo sigurno u ovih zadnjih par godina tu postali prepoznatljivi kao ekipa koja igra dobar fudbal, afirmišemo te neke mlade igrače i uvek smo gore među prvih 5-6 ekipa. Otežavajuća okolnost za ekipu će biti u odsustvu Igora Ležajića zbog povrede vilice. Uprkos neobičnim okolnostima epidemije koronavirusa, igrači su uspeli da uspešno prebrode pripremni period i spremni uđu u novu sezonu, kaže kapiten Željko Savić. Novi momci su dobro snašli, mislim da je tu, da su treneri izabrali baš ono što treba u ekipi da nam donesu neki novi kvalitet. I na njima je sada da se dokazuju da svaki trening, svaku utakmicu da pokažu da su zaslužili ovaj naš zeleno-beli dres. I naravno svi željno iščekujemo za 3 dana početak prvenstva. Dobar deo treće lige će se igrati u ovom delu Srema, jer su, pored Omladinca, tu i Dunav iz Starih Banovaca i Jedinstvo iz Stare Pazove. Biće zanimljivo, pogotovo što je sad ovde došao i Bratstvo Prigrevica, koji će igrati u Pećincima, tako da tako reći tu iz neke blizine 4 kluba očekuje nas derbi, sa Dunavom već u 3. kolu, Pazova ne znam, mislim da je negde tamo 12-13 kolo, tako da biće zanimljivo. U subotu Novobanovčani gostuju u Subotici, ekipi Bačka 1911, dok će naredne subote dočekati ekipu Hajduka 1912 iz Kule. I to na stadionu u Belegišu, gde će Omladinac biti domaćin, dok novi stadion u Novim Banovcima ne zablista punim sjajem.